Porodica ili dečko? Trend ili stil? Okej, Beograd-Zagreb. Dunja ili Ena Luna? Prevariti ili biti prevaren? Prijatelji ili dečko? Da li ti je bitnije da budeš ti zgodnija ili on zgodniji? Ćao ljudi, dobrodošli na Mi 7 kanal! Moje ime je Una. Moje ime je Kristina i danas snimamo jako popularni video. Ne možeš, spalila si me. Moje ime je Kristina! Ovo je Mi 7 kanal! I mi danas snimamo ili. Da, kao što čujete, snimamo popularan video ili. Tako da spremite se za jedno ili putovanje sa nama. Oh yeah. Hajde idemo. Dobro, imam baš onako škakljivih pitanja, tako da će biti jedno turbulentno putovanje. Prvo pitanjce, TikTok ili Instagram? Teško pitanje. Šalim se, nije teško. Instagram. TikTok. Porodica ili dečko? Pa ovo je zaista vrlo lako pitanje u suštini, zato što bih izabrala porodicu, a svog dečka smatram delom porodice. Bože gospode, ne možeš da odgovaraš tako na pitanje, ili ću ti ovo smatrati kao onaj jedan koji možeš da iskoristiš. Pošto da, samo jedno imamo kao pravo da kažemo kao ako nećemo neko pitanje, kao okej, ja od ovoga ništa. Dobro, porodica. Zašto će dečko postati porodica? Bože gospode, dobro, porodica. Modno snimanje ili modno fotkanje? Jako teško. Stvarno? Meni je preteško. Meni je prelako snimanje. Bukvalno uvek modno snimanje. Modno snimanje, da. Da, zato što dobijemo i fotkanje. Nego dobiješ kao priliku više da... Inače sam pravila još, ne znam, pričam srpski, ali express yourself. Kao da si izraziš. Da, da, da. Dobro. Trend ili stil? Stil. Stil, uvek. Jutro ili veče? Veče. Veče. Prevariti ili biti prevaren? Biti prevaren. Oba boli. Samo na malo različita način. Mogu da ti kažem svoju teoriju kad završiš? Pa šta kao, tvoja teorija je kao da ti ostaneš čist kao sam sa sobom. Da. Da. Što mi je bitnije, taj neki moj spokoj, a ovo ću naučiti, znači. Ali samo da vam kažem, nije isto, na primjer, kao ako pričamo, recimo, neki dečko koji mi se ne sviđa toliko ili tako nešto, onda mi je suštinski svejedno. Ne, baš onako da je istinska ljubav, ajde. Da je istinska ljubav, pa ne znam. Teško je, jeste teško. Baš onako ni jedno ni drugo u suštini. Andrej, oprosti mi da prevarim. A dobro. A teško je. Jeste. Okej, Beograd, Zagreb. Sad će Andrej mi kao, znao sam da si tako sebična, aaa. Richard mi izvini, ali ja više volim sebe. Da, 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 da. Samantice. Anta style, da. Beograd ili Zagreb, Beograd. Beograd. Iako obe stvarno volimo Zagreba jako. Zagreb mi je bolje za zezanja, ali Beograd, mislim, tu je moja duša. Dunja ili Ena Luna? Ena Luna. Dunja. Wow! Pa, Dunja je nekako mnogo, bukvalno, Dunja je previše slična meni, Ena Luna je previše slična tebi. Da, da. Da, ok, ovo je bilo skroz logično. Šminka ili odeća? Odeća. Zara ili H&M? Zara. H&M. Double denim ili sandale plus čarape? Double denim, trenutno. Ja ne volim double denim, tako da ništa u vezi denima ne volim, tako da sandale i čarape. Jak vetar ili jako sunce? Jako sunce. Jako sunce, jak vetar ne mogu podnesem, bukvalno. Ko želi to? Kosa, odlazi. Ne, vetar je nešto najgore na svijetu. Apsolutno. Šminka ili odeća? Odeća! Da li biste prvi preživjeli teroristički napad ili oluju na okeanu? Teroristički napad. Kako si došla do toga? Pošto ja ne znam kako da odgovorim na ovo, bukvalno. Zato što mnogo volim terorističke filmove i 100 puta sam se zamišljala da sam u toj situaciji i znam što bih uradila, legla bi dole i pravila bih se da sam mrtva. Okej, a ja bi teroristički napad zato što ako sam nekako kao imam, mislim imam pravo da izberem kako ću da umrem, nemam pravo da izberem kako ću da umrem. Nećeš umreti, o tom se radi. Ne, poenta je kao, da, preživeti, to je pitanje. Ali od uvek sam htjela da umrem kao ratni heroj, tako da možda bi zato prebio prvi teroristički napad. Jedan mjesec bez slika na Instagramu ili godinu dana bez omiljenog guilty pleasure-a?
prvo bez slike na Instagramu, bolje mesec dana nego godinu dana. Majde ti što vas stresim. Isto. Crno ili belo? Belo. Peglanje ili pranje sudova? Pranje sudova. Stvarno? Da, mrzim da peglam. Ja mislim da sam ja jedina ženska osoba, od svih ženskih osoba koje poznajem, koja voli da peglam. Verovatno. Da. Ali meni je to nekako kao malo da se podružim sa svojom odećom, vidim malo šta rade, kako su i tako. Da mi fali nešto. Da. Ja volim druženje sa svojom ovaj. Inače, samo da vam kažem jedan super hack, kada peglate da pustite seriju. Naravno, dušu, to se podrazumljava. Rep ili punđa? Punđa isto. Iako sada nosim rep. Repove nosim. Ćaos! Iako večer mi vrani. Ali... Ti rep. Šta kažeš? Tim punđa. Ti kovač, ja kovačavi ti ravni. A, da. Da, tim repovi. Zatim, mala ili velika torba? Mala. Isto, mada ja sam bila dugo tim velika, ali okej. Da li biste pre izabrali da hodate na rukama ceo život ili da pričate mu nazad? Jedno i drugo mi deluje jako naporno, ali... Meni deluje jako jezivo, no... Bizarno, bukvalno. Pa verovatno da hodam na rukama, jer kao mogu da malo legnem i malo da sedne usput. Pa da iskuliram od svega toga. Ja da pričam mu nazad, jer tu nema mnogo fizičke aktivnosti. Da li je kao mnogo naporno za mozak? I niko ti ništa ne bi razumeo. Pa i ovako me nijepa ništa ne bi razumeo, tako da mi dođe nisto. Provod sa simpatijom ili seks sa kombinacijom? Provod sa simpatijom. Definitivno. Da. iPhone ili Android? Team Android! Team iPhone! Ova sekta! Bukvalno. Ja znaš da šutiram non stop. Smiri se, Kristina. Samo lagano. Prijatelji ili dečko? Nema tog diplomatskog, svi bismo rekli, jao, moj dečko je moj prijatelj, jao. Da, prijatelj, ali ovo što da rekli. Ne može to. Prijatelji. Zato što mi dečko je sa prijatelji. Ti ne znaš ti imaš ovo još bukvalno. Ne, prijatelji. Letovanje ili zimovanje? Letovanje. Zimovanje. Ja sam sada u šoku. Stvarno. Zimovanje? Pa ne, ja kao ne gotivim da skijam, ali tipa gotivim, obožavam sneg, obožavam hladnoću i tako to, tako da bi ja bijela zimovanje s jednom blejcu. Da li biste pre vratila vreme unazad ili putovala u budućnost? Vratila vreme unazad. Ja isto. Da, jer nekako sviđa mi se ta neka prošlo vremena, kada gledam neki film u toku nekoj prošlosti, budem fazonu kako bi bilo lepo da sam živala taj život u tom dobu, nekako sam tog. Ja sam definitivno rođena u pogrešno vreme, tako da svakako bi vratila vreme unazad, ali i u svom životu bi vratila vreme unazad, zato što sam generalno mnogo nostalgična osoba, tako da to bi bio odgovor. Prvi dečko ili posljednje dečko? Sad ja mislim da bi ovo pitanje malo više smisla tipa da smo mi slobodne, pa da možemo da odgovorimo, normalno da je posljednje dečko, jer da nije posljednje dečko, ne bi bilo sa njim, mislim. Dobro, meni je to posljednji jedini, tako da je to vrlo lako pitanje u suštini. Ja bi prvi posljednji. Dobro, to je 26. 27. Da li ti je bitnije da budeš ti zgodnija ili on zgodniji? Ajde, ćeš ja, pošto meni ga pošla. Ajde. Meni je jako bitno da ja budem zgodnija, zato što mi je stalo do toga da ja lepo izgledam, a što se tiče muškaraca, kao bukvalno nikad, u svom burnom ljubavnom životu nisam gledala izgled, tako da to mi je potpuno ne. Da, definitivno da ja budem zgodnija. Samo možemo sve da kažem, ne može da ima baš previše kilograma. Pa ne može sada to, Ne, više od mene, samo iz jednog razloga, zato što bismo izgledali jako smiješno. To baš ne bi imao smisla. Pa definitivno da ja budem zgodnija, jer svakako fizički izgled nije presudan i meni bi bilo bitno da ja budem zadovoljna u svom telu, ali ne gledam druge ljude kroz fizički izgled, tako da definitivno ja budem zgodnija, a za druge je bitne duše. Dobro. Kuća ili stan? Kuća. Uvijek i zauvijek, bukvalno. Da, u dvorište. Stanovi su grozni iz ziliona razloga. I posljednje pitanje za danas, mlađi ili stariji muškarac? Tim stariji muškarac. Tim mlađi muškarac. Mlađi! Treba mi neko malo mlađi. Jako volim tu pesmu, ne volim mlađi muškarce. Stariji!
ćemo uvijek malo stariji. Stari si pa se snađi. Da. Dobro. Ljudi, to je bilo sve za danas. Nadamo se da mi je bio zanimljivo i da ste uživali sa nama. Tako je, jer mi smo uživali, mnogo volimo da radimo ovakve videe. Također, na našem kanalu možete da pronađete nastavak sa drugim ili pitanjima, ali kao isti fazon. Tako da, eto, ako vam je bilo interesantno, imate i part 2. Mi vas ljubimo puno i vidimo se sljedeći petak u 2 sata. Ovdje možete da pogledate preporučeni video. Ovdje možete da pogledate zadnji video. Zaboravila sam ovdje možete da se subscribe-ujete. Da, zaboravila sam. To je najbitnije da se subscribe-ujete. Ajde, ćao. Šali se, ćao. Ja imam potvrdak sve vreme. A inače nemam potvrdak. Where is my sharp jawline? Ne, farbala sam se, da li vam se sviđa, da ćao.